Među mlečnim proizvodima koji su najviše poskupili pre svega jeste mladi kozji sir. Prošle godine koštao je oko 650 dinara, a danas, zavisno od proizvođača, njegova cena ide i do 750 dinara za kilogram. Predreli košta oko 800 dinara. Kilogram kajmaka od kravljeg mleka staje 1000 dinara. Zašto je kozji sir toliko skuplji u odnosu na kravlji? Pa verovatno, dakle znam, krava da 25 litara, koza 2,5 litara. Meni treba par dana da sakupim 25 litara da bi posirala jednu kofu. Pošto je kod vas kravlji sir? 400 dinara, sitr. Koliko poskupeo kravlji sir u poslednjih godinu dana? 50 dinara toliko. Bio 350, pa sad. Ima li kupaca? Slabo. Ima, ali nema ljudi paru. Kakav je novčanik? Nekom je to preskupo, ne može priuštiti sebi, a nekom je to bagatela. Zavisi sve od primanja. Pa meni se čini, pošto smo mi došli iz Subotice, da je malo skupije ovde. Ali sve ostalo, koliko smo videli na zeleništvo, tamo je jeftinije nego u Subotici. A hoćemo da probamo niški sir kakav je ovde kod vas. Što se tiče povrća, među najskupljim jeste beli luk koji košta 700 dinara za kilogram. Paprika je 400 dinara, paradajz 300, pasulj od 200 do 300 dinara. Krastavac 200, karfiol oko 160, spanać 80, koliko košta i kilogram krompira, dok zelena salata staje 50 dinara. Kilogram oraha može se pazariti za 1000 dinara, pola kilograma jagoda za 250, jabuke od 20 do 60, limon za 140, naranđe za 120, a banane za 160 dinara po kilogramu.